Ismail Vebija iz Mišiko, rođen sam 40. godište, 71. godinu, živim u selo, sad sam penzioner od 92. godine. Do 57. godine sam čuvao ovce, pošto sam živio na selo, a posle 57. godine sam otišao na građevini da radim, preduzeći, ozvodca, ozbraćao se. Ali od malena sam bio zaljubljen u muziku. Išao sam po igranke, ode po selo, po druge sela. I kad sam čuvao stoku, sve me zanimala sve pesma. I tako sam 61. godine, 4. marta, sam snimio prve pesme preko radio Prištine. Tad je bilo, samo glas sam prodao. Platili mi samo po minutu pesme, koliko minuta traje ta pesma i toliko mi platili. Onda 69. godine sam snimio ploče goranske pesme. I nakon toga sam otišao u Francusku. Za te ploče prodate su 60.000 komada, sam uzeo pare za te 60.000 komada pare i posle nisam mogao da nastavim još iz razloga što bio tamo, malo smo bili još zalošćeni, malo zbog prodični problemi i tako nisam mogao da, nisam hteo. Rekao sam, od malena si se bavio muzikom, interesovao te muzike. Od malena sam volio sve goranske pesme, makedonske i kad sam snimio ove prve pesme, pa pesma je bila Sevdo Mori Sevdalio, ja sam se napromenila. Ja sam se napromenila. Ja sam se napromenila. Pa nema koj da me gleda. Pa nema koj da me gleda. Utro me stani porano nane. Utro me stani porano nane. Rano ke ojdam na ženva. Nane, rano ke ojdam na ženva. Rano ke ojdam na ženva. Naša je žetva dalečna. Na ne, naša je žetva dalečna. U našem selu Češmeša rene teče. U našem selu Češmeša rene teče. Izlego da se proštam, izlazim iz Belogrojze. Pukna puška, majčice gore, vopla njena. Majčice gore, vopla njena. Mi otepa, majčice, ali ljabe. Majčice, ali lja bečara. Da li te boli, ali li presim.
kad sam snimio ploče, snimio sam i njih. Ko je autor tih pesama? Reči sam skupljao od naroda i sam sam ih sastavljao. Kad sam bio 61. godine da snimim pesme preko Radio Prištinu, rekli su mi da u 2 sat, kaže, počinje snimanje. I išao sam iz Prištine prema Veterniku tamo. I u putu sam peo pesme, da ne pogrešim kad će dođe da snimanje. U 2 sat sam trebao da idem tamo u studio da snimim. I u 2 sat će da bude snimanje. Kad sam išao tamo i snimio sam 7 pesme, 8. I to je prošlo dugo vreme. Kad sam otišao nazad, tad sam radio u Gledinsku preduzeće Kosovo, u Vučtrnu. A radili smo u Mitrovicu. I bratu, ovaj stari što mi je brat, pričam njemu, rekao, snimio sam preko radio Prištinu, pesmer ga ovako. Ajde, ma rekaš, ti se tebe, tebe da snimiš ti. I uzem ja i naručim pesmu Sevdo Mori Sevdalio, a svaka nedelja, bilo u 10:05, želim ste slušajte. Ja naručim po naručbini ko bajge da su poželi kuvarice i radnici i gledali su veće rakove, želimo da čujemo goransku pesmu Sevdo Mori Sevdalio. Kad je bilo nedelja, u 10:05, kad oni pustili pesmu moju, kad je čuo brat od radosti šta je radio, ovaj stari brat. I tako i želja mi bilo posle 69. godine da snimim i ploče, da ostane jedna uspomena za deca, da ono, i sam snimio preko Ivo se zvao neki dole u prodavnici radio, pa smo se podneli preko njega, ja sam išao uvijek gdje se prodaje ploče, kad ide neka nova, ja kupim odmah pilo, bez obzira koja, ciganska li je, turska li je, to ja sam kupio, i oni nas upadnili, kaže, ja ću, kaže, da sredim sa radio televiziju Beograd, i kaže, mi ćemo da snimimo, kaže, tvoje pesme. I tako, razgovarao sa Dobrivoj Baskićem iz Prištine, i zakazano, bilo smo otišli u 5 sat uveče. I tamo je bilo snimanje od 7 sati. Od 7 do 5 ujutro smo snimali te 7 pesme. Pa orkestar je bio iz Kosovo polje, neki ovi Romi Libile, boga mi sam rekao. I smo snimili te pesme i onda sam potpisao ugovor na 3%. 3% je pripalo meni od jedne prodate ploče, a dobro je Basik, pošto on platio 350.000 ili 350 marke ili kako bilo, ne znam te dinari koje bile tada, on je uzeo 4%, a Ibo ovaj što je sklopio ugovor i koji me snimio, on je uzeo 3%, znači 10% je bilo ugovor sa Radio Televiziju Beograd, sa onoga Mića Orlović bio glavni, i tako bilo, i posle on uzeo toliko, mi smo uzeli po 3% i do 5 godina bilo taj ugovor, posle 5 godina, znači to je oni prodavali, oni zamali za sebe. Gde si nalazio motive? Ja sam se napromenila. Jutepa Puška, Aljilja Bečara, odakle ti motivi? Aljilja Bečara, jedan goranin radio u Mitrovicu, poginuo na Švajnski most. Oni imali sa sešarat i kod polet autobite. I on mi kazao ta pesma. Kad vebija ova pesma me otvoje, jedan puta je više gotovo snimljeno i sam snimio od ta pesma od njega. A ove bile pevane ovako, po svadbe, po ono, kad sam išao ja sam se napremenila, ne li si se naspala. Kroz narod, znači, te pesme bile pevane, kroz narod, nisam ja, to je nešto sam dodavao, te melodije ili ali, kako bi se izrazio, da. I kad sam otišao posle za Francusku, posle više nisam mogao ni da snimam ni ništa i tako ostalo na mrtvo. I kad sam došao jedan put ovdje kao na godišnji odmor, pričao mi ovaj što je radio dolju socijalno, Ismail Rajim što je umro. Pa kaže, idi bre, baš tamo na zadu. Idi, kaže bre, Vebija, pa ima tvoje kasete u robna kuća koliko hoćeš. A odakle oni smeli da presnimaju bez moje odobrenje, bez moja dozvola. I ovo tu ja napišem, Sezo mi pisavena kao ovo. Uzmi me, uči mene, uzeti ta traka, ni tuži bez tvoje dozvole što snimile, a idi u jugo, tomu Zagreb, snimi, će dobiješ i od tuda pare i od Nivavo, kod Mića Orlovića u Beogradu. Otidnem ti ja ostaj negativ i slike, kad sam otišao u Beograd, nađem se sa Lepu Brenu, sa njeno to je društvo, taj Južni vetar. I Mića Orlović kaže, evo, došao ovaj gost sa Kosova, pa tako ovako, popis mu mi je i potpišem ja ugovor na 6% od jedne prodate kasete. To se pomalo dolazi u porucinu, postotak će prodaju po 2000 ili po 1000 ili po 4000 bile tad gotove. I tako sam dobio pomalo i to je bilo ugovor za kratko vreme i više nisam snimao. A kakva je zabava bila ovde u vaše vreme te pesme kad se pevale? Ti si išao po svadbe, a si pevao po svadbe, šta je? Yes. Pevao sam i sa muzikom i sa surle našinski i sa po priredbe kad bilo ovde u selo i po druge sela sam pevao po priredbe. A
A da li je tebe neko nasledio? Nasledio me sin, ovaj, što me najmladi sin. On me nasledio sam, on učio albanski, mani se ti, ti s njim, kako ti babo zburi, kako su ti ja ispijat, ti tako treba da snimaš, a ne da li obožava, ne obožava, nego većinom nastoji da albanski peva. Od malena je počeo da uči albanski i tako je ostalo ono da, da voli, da, ne da voli, nego da, da peva to albanski. Nekad, nekad po svadbi, nekad kad dođe muzika, pa on uzme on mikrofon pa otvara albanske pesme i tako. Ja možem, evo, on peva, ima moje pesme, pa on nastesno da ima moje. Ali je red, ja sam skoro pola više komponao ono sam i sam sam ih dao onaj melodiju, kako da ih odpravo. Vi kažete goranske pesme, mi ovde nismo goranci. Zašto goranske? Ovo je župa. Zašto ne župske, nego goranske? Većinom bilo, piše, bilo našinski snimano. Našinske, našinske reči ima puno, eno 30% nema goranske. Našinski sa snimene pesme, župske pesme, tako reći. Da li si negde čuo van Kosova, van te bivše Jugoslavije da se ovaj, neka tva pesma sluša, da su te ustali negde u Bugarskoj, Makedoniji? Najviše bile prodate prve ploče, kad ideš li ova u našem selu Češmešarene, najviše bile prodate u Bugarskoj. A ovi goranci iz, iz Dragaša tamo, oni kupovali ploče u Beograd, pa preprodavali u Dragaš po duple cene, prve pesme koje izašle. Tako, ali najviše su prodate ploče, najveći postupak prodate su u Bugarske. Makedonija, ovaj deo vamo, Petovo, Gostivar i Bilo. Ja kad sam snimio, prvi sam snimio ovde u ovoj našoj župi. Niko nije snimio još. Posle smo snimali, posle snimao Arif. Prvi sam, ja je taj bio koji sam prvi snimio od te pesme. Pa uvek sam pevao tamo ja sam, što bi sam snimio, snimio inače. Uvek smo pevali sa brata ili sam sam pevao, nisam mogo ni 5 minuta da ne pevam. Tamo nisam pevao po kafanama ili po nekoj svadbi ili nešto, nevako na gradilište ili to. Inače, tamo nema po kafane pevanje. Možda kad se okupite zajedno da. Kad budemo svi skupa naši ljudi, normalno da će da se zapevalo. Ima većinu pečalbanske pesme, o pečalbi. Pesme, to se najviše, poviše se pevalo te. Neka pečalbanska pesma koja je? Buka me natera majići se na gurbet da ide. Znači gurbet da gurbetuje. Da ide, znači na gurbet, to je pečalbanska pesma. Pa imaš svadbene pesme, pa imaš. Kako ti sad ovog vremenskog perioda, vremenske distance, gledaš na ove današnje pesme koje peva i naši ljudi i nove sada pevače, kako ti deluje sad to? A naše pesme isto sad, to što pevaju i Krnčarci, to su isto mešavina. Većinom naš dijalekt odavde i Žup, nema goransko, sasvim 10%. Znači opstane ova naša pesma? Oči. Ništa će biti bolje vreme ili će biti gore vreme? Što se pesme tiče? Će biti bolje vreme. Bolje će biti, nikad ne može da izumire ovde te pesme koje su bile pevane i koje ćete i dalje pevati. Jer se povećava broj. Pa najbolji sad je ga najpopularišem ovoga Fazliju, Hazreta, oni pevaju najbolje. Pa svirao sam malo harmoniku, ali batalio sam sve. Evo, to je mi još harmonika nova. Sve svoje vreme donosi i odnosi. Da li nekada uzeš da onako za svoju dušu? Ne. Eto su sad životni problemi. Slavo me, da, slavo me, više ne učim ni muzika, ni pesma, pa vreme, godine su u pitanju, nastaje familijarni problemi.